Ova hrana u teglama je konzervirana pre 2 godine. Tegle su konzervirane starim metodama konzerviranja bez ekspres lonca. Čuvane su u podrumu, bez frižidera, zamrzivača i struje. Konzervirano je meso, povrće i voće. Sada ću otvoriti tegle da vidimo kako one izgledaju. Prvo ću otvoriti voće, konzerviranu krušku. Prvo što proveravam je boja voća i bistrina tečnosti. Tečnost je bistra, a voće je kao da smo ga juče stavili u teglu. Središnji deo poklopca je i dalje utonuo, što znači da se u tegli zadržao vakuum. Ako je poklopac nabubreo, to znači da su u tegli gasovi i takva tegla nije dobra. Takođe, tečnost u tegli ne sme biti mutna, niti voće da ima promenjenu boju. Sada ću otvoriti teglu. Zvuk koji ste čuli prilikom otvaranja tegle je znak da je u tegli bio vakuum. Sadržaj tegle miriše na krušku, tegla ne sme imati loš miris. Pogledajte kako izgleda. Sada ću otvoriti konzerviranu papriku, a ostanite sa mnom do kraja, posle ćemo otvarati meso. Svaku teglu pre upotrebe proverite tečnost, boju i vakuum. Sadržaj tegle izuzetno lepo miriše. Paprika je zadržala čvrstinu i boju. Ovu teglu grožđa sam konzervirala pre 4 godine i sada ćemo videti i nju. Poklopac je utonuo, što znači da je vakuum i dalje prisutan, što je ključno. Tečnost je bistra, a grožđe je kao da sam ga juče stavila. Pogledajte kako je tečnost bistra, grožđe je čvrsto, bez neprijatnih mirisa. Imam konzervirane šljive i konzervirane višnje. Sve tegle su sačuvale bistrinu tečnosti, boju voća i vakuum u tegli. Jedva čekam da otvorimo meso. Strpite se još malo. Ovo su šljive. Da vidimo kako izgledaju višnje. Nema znakova razvoja bakterija i gljivica. Napomenuću da je za uspešno konzerviranje voća najvažnija količina šećera koju stavljamo u tegle. Šećer štiti voće od kvarenja i botulizma. Tečnost u tegli mora biti zasićena šećerom da bude takozvana mrtva voda. Sada ću otvoriti tegle sa mesom. Ne verujte vremenu, već znakovima koje vidite u tegli i na tegli. Ova tegla je ispravna, a ova nije. I evo zašto. Ovoj tegli je utonuo poklopac, a ovoj nije. To znači da u ovoj tegli nema vakuma i da je pogodna za razvoj bakterija. Tečnost u ovoj tegli je bistra, a u ovoj tegli je mutna. To je jasan znak da je tegla pokvarena. Izuzetno je lošeg mirisa. Ova tegla nije jestiva i bacit ću sadržaj. Vakuum je prisutan, tečnost je bistra i nema curenja izvan tegle. Otvorit ću teglu.
Svaku konzerviranu hranu, gotov obrok ili meso, pre upotrebe zagrejte na 80 stepeni Celzijusa 10 minuta. To je sigurnosna mera jer je otrov botulizma termički nestabilan. Teglu stavljam u šerpu sa vodom. Od momenta kada voda proključa, držat ću teglu u ključaloj vodi 10 minuta. Izvadit ću sadržaj tegle. Meso je izuzetnog mirisa i kao da je juče stavljeno. Sve ove recepte za konzerviranje mesa, voća i povrća možete naći na mom YouTube kanalu. Ovo je moje lično iskustvo, a vi konzervirajte namirnice u skladu sa sigurnosnim preporukama. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!